direktorka, povod za vaše okupljanje danas jeste dan deteta koji je 20. novembra. Kakve organizacije i šta će deca moći danas da vide? Pa, kao što znate, naša škola se bavi sasvim indirektno s decom, odnosno bavimo se obrazovanjem vaspitača koji će raditi sa decom. I ovim povodom u stvari želimo da pokažemo da mnoge svečanosti, mnoge priredbe, mnogi povodi koji su vezani za dete mogu apsolutno da se organizuju u našoj školi. Mi danas imamo goste iz svih osnovnih škola, dakle ovde su učitelji i deca, a deca su pripremala zajedno sa našim profesorima, ajte da kažemo neke tematske, tematske, da kažemo, igrokaze, a kažem sve je vezano za dan deteta koji će uzeti. Ja ću pozdraviti ovaj skup i sa željom da ovo postane tradicija. Nekoliko godina unazad počinjemo sa različitim tradicijama i ja se nadam da će i ovakvi skupovi postati tradicija u našoj školi.